Dobro večer, dragi gledalci, dobra vam noć. Četvrtak veče, ja obožavam da kažem da od ovog četvrtka više ništa neće biti isto u Zaduzi. A i da ne dođem ja u Zaduzi, nikad ništa nije isto. Stalno se menja iz sata u sat. Tako da večeras pratite šta je Veliki šef pripremio sve za Zadrugare i za vas, dragi gledalci, kakve klipove ćemo puštati i video snimke. Ja ću vas poslati sve na portal pink.rs. Već određeno vreme od rođendana Velikog šefa polemiše se, samo da Irma uđe, o odnosu Stefana Karića i Marijane Zonić. Vi sve znate, mi ćutimo, ali Kristijan Golubović se oglasio za portal pink.rs i prokomentarisao sve onako kako on to vidi. Pogledajte i pročitajte kome je on ukazao poverenje i na šta aludira. Kristijan Golubović na portalu pink.rs odmah sada. A ja ću vam reći ovako. 2 miliona ljudi je potpisalo peticiju da želi ponovo da gleda Zadrugu. Potpišite i vi ukoliko želite na portalu pink.rs. Imate opciju potvrdi ili ne. Portal pink.rs odmah sada.